Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna magična energija. Ovde na Kilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Kilijan, izbrisala dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala. Otkud znamo da se Tehnoid ne krije iza Arča? Najzad ćete igrati utakmicu. Idemo! Zašto ti, Blaylock, direktor Tehnoida, insistiraš da Arch dobije priznanje? Upravo sam čula na radiju da je Liga zvanično priznala vaš tim. Sada Fudbalska federacija treba samo da organizuje utakmicu između Crvenih tigrova i Arčijevog tima. Nikad nisam video tako sjajnog dodavača. Njegova strast je fudbal i ti to znaš. Daću ti Roketa za jednu utakmicu. Ako izgubiš, Roket se vraća ovamo i ne želim više da te čujem. Nikad više. Nikad! Ona ne sme da igra. Nikada više. Razumeš? Tehnoid, sponsor Arkadija Vesti. Podsjećamo vas da je nagrada za glavu piratskog vođe Sonija Blackbonesa 2 miliona standard kredita. Za lepšu galaksiju pomozite Tehnoidu. Lunzera je najbolji golgeter Bambasa. Kao što vidite, ona je u vrhunskoj formi. Moramo dobro da obratimo pažnju na nju. Tamo možemo videti Ibov mesec. Radijacija sa ovog meseca proizvodi fluks Bambasa, koji im daje njihovu superiornu gibkost. A mi, gospodine? Zašto mi nemamo neki fluks? Dah Akilijana je bio neka vrsta fluksa. Da, ali je nestao zahvaljujući velikom akilijanskom ledenom dobu koje je izazvalo pomeranje ose planete i dah je prosto nestao. Tako kaže nauka, jel tako, gospodine? Tačno tako kažu. Ali, zar nije ono što Tija radi sa loptom posledica daha? Verujem da je tako. Ali zašto je ona jedina koja ga ima? Svi vi imate dah u sebi, siguran sam u to. Nije dovoljno samo da ga probudite kao Tija. Takođe morate da naučite i da ga kanališete, da njime upravljate. To je najveći izazov. A do tada moramo da se snađemo bez njega, zar ne? Hej, ovo je samo prijateljska utakmica. Nema potrebe da paničimo. Ne postoje nebitne utakmice, Mikroajse. Ti i svi ostali radite da bi bili deo ovog tima. A ja želim da ovaj tim uspe. Morat ćete da date sve od sebe da pobedite. Bićemo na Bambasu sa manje od 1 sata. Odlično. Jedva čekam da vidim naš tim na terenu. Ne mogu da zamislim da ćemo jednoga dana imati naše karte. Samo pomislite. Tran, 300 puta igrao za reprezentaciju. Odbrambeni igrač tima. Ali, kojeg tima? Hej, čekajte. U pravu si. Mi nemamo ime. A veliki tim mora da ima ime. Ko kaže da smo mi veliki tim? Može li galaktički šišmiši? Ili vatrene lopte? A može li gubitnici? Ili ravni tabani? Hej, klinci, slećemo, uzbiljite se. Čuješ li si, Ned?
Uzbilji se! Jesi li nekad čuo za hranu sa Vambasa? Jesam, i upravo toga se i plašim. Pa, ne daj se, Mikroajse. Šta je ovo? Da li haluciniram ili se ova stvar mrda? To se zove blač. Pire od pauka sa kolmači uljem. Vidjet ćete, to je delikates. Kao što smo i mislili. Možda jesmo, ali na sekund. Dragi prijatelji, veoma sam srećan što mogu da vam poželim dobrodošlicu u ime naroda Vambas. Posebno sam dirnut što je Arčov novi tim na našoj planeti. Arč, nismo te zaboravili. Ni posle toliko godina. Ni ja vas, Vakura, ni ja vas. A sada, dragi moji prijatelji, da nazdravimo. Vi naravno ovo ne znate, ali vaš trener je dugo živeo sa nama. Može se čak i reći da se i oporavio ovde. Pomogli smo mu i negovali ga. Zato postoji posebna veza među nama. Kako se naš veliki bolesnik osjeća danas? Dobro si? Arč? Arč? Simbai, lepo je videti te. Izgledaš iznenađeno. Ja živim ovde. Zar si zaboravio? Ne, naravno. Dame Simbai. Dame Simbai. Dame Simba je upravo preuzela svoju novu poziciju. Dobro, vrlo dobro. Ona ne sme da igra. Nikada više. Razumeš? Tija! Nadam se da nikome ništa nisi rekla. Na šta misliš? Nisi im rekla da sam Arčijev bratanac, zar ne? Ne, naravno da nisam. Sjajno. Tako oboje imamo svoju malu tajnu. O čemu govoriš? Ja nemam šta da krijem. Izvinite, gospođice, da se nismo negde sreli ranije. Ne bih rekla. Radio sam na mnogim planetama. Siguran sam da sam vas već negde video. Rekla sam vam ne.
Hej, Tran, treseš se kao blač. O, molim te, ne pominji mi blač. Mora da si blesav kad si jeo to. Ponudili su nam, probali smo. To se zove biti pristojan. To je nešto o čemu ti ništa ne znaš. Probati to možda jeste pristojno, ali uzeti još je čista ludost. Nemoj mi reći da si uzeo još. Dobar potez. Sećaš li se šta je Arch rekao? Moramo da pobedimo u ovom meču. Potreba nam je svako. Šta je s tobom, čoveče? Šta umišljaš, ko si ti? Sined, prekini, u redu. Hvala, ali mogu sam da se brinem o sebi. Snežni klinci. Tražite ime tima, zar ne? Da, pre otprilike 2 dana. Onda, snežni klinci. Može, zar ne? A Kilijan, sneg, snowboard, snežni klinci. Da, nije loše. Ko je za? Ja se slažem. Ja također. Stvarno? Sviđa vam se? Da, ali ime nije dovoljno. Treba vam i... Hej! Dres! Wow! Super! Wow! Ovo su isti dresovi koji su se nosili za vreme velike Akilijan dinastije. Ovo je prava stvar! To je to! Sada smo pravi tim! To ćemo da vidimo na terenu. U redu, evo vaših pozicija. Ahito je na golu. Tran i May u odbrani. Tija i Rocket su na sredini. A u napadu su Dijok i Sined. A ja, gospodine? Rezerva. Imaš neki problem, Sined? Ne, ništa. Nešto mi je zastalo u grlu. Ali, gospodine, u formi sam. Postigao bih 3 gola. Najmanje. Mikroajse, biti u timu znači poštovati trenerove odluke. A ovo je moja odluka. Da, gospodine. Jesi li dobro? Bio sam i bolje. Hej, još su impresivniji nego na terenu. Koncentrišite se. Počinjamo za minut. Dodajte loptu ti!
Sined, ništa nećeš tako postići. Dodaj napred, za Boga. Možda da napravimo zamenu, a? To je dobra ideja. Ne, hoću da se ova postava dobro uigra. Tako sam i ja mislio. Napred, Tija! Iskušaj svoju sreću! Se igra. Da, Kilijana, neverovatno. Ona ne sme da igra. Nikada više. Razumeš? O ne! Da nije u redu sa tobom! Ne znam, nisam mogao da kontrolišem dah. Odmaklite se! Pustite je da diše! Muka mi je od ovoga. Tako ozbiljan faul u prijateljskoj utakmici. Iskreno, to je previše. Zar ne, gospodine? U ovom trenutku, Džok, najvažnije je da pomognemo ti. Ne brini, ja ću se pobrinuti za to. Aktivirajte vaše ometače. Ako crveni tigrovi budu igrali tako sa nama i sljedeći put, bolje da čuvamo gležnjeve. Ti nemaš čega da se plašiš. Niko ti neće uklizati dok sediš na klupi. Hvala, Simbaj. Možda smo izgubili meč, ali smo dobili trenera. Zar ne misliš da je onaj napad na Tiju bio čudan? Vambasi obično ne igraju tako. Znam. Ne prestajem da mislim o tome. Tija ima izuzetan talenat. Ona ima dah. To je veliki plus za tim. Misliš da je neko hteo? Prema onome što sam čuo, ona će se oporaviti.
Kao da ti je laknulo. Ne, ne. Onda se nećeš ljutiti ako zadržim ostatak. Da, pa ja... Evo, zaslužio si. Zahvaljujući tebi, Art će morati da se snađe bez svog malog čuda od deteta. Policija Akilijana, kako vam možemo pomoći? Dajte mi kapetana, hitno je. To je čudno. Ovi ne izgledaju kao programi tehnoida. Kao ni ovi. Možda neke komponente. Možda smo pogrešili. Nije važno, uzet ćemo sve. Ne dirajte ništa drugo. Šta? Rekao sam, ne dirajte ništa drugo. Ne želim da nijedan šraf nestane iz ove prostorije. Daj, Sony, treba nam ova roba. Moramo nešto da zaradimo. Policija! Ne razumem. Ometači su na svom mestu. Ne bi trebalo da nas vide. Bežimo odavde, požurite. Hej, baš čudno. Izgleda da je policija ovde. Zašto me tako gledate? A nisam ništa uradio. Istina je. Policija je ovde. Tražim ovu devojku. Pobegla je od roditelja. Ambasadora obija meseca. Ali oni su mi dali svoju dozvolu. To nisu bili moji roditelji. To su bili glumci. Želela sam da budem u vašem timu. Žao mi je. Ali Tija, mora da postoji način. Ne znaš ti moje roditelje. Izvini, mladiću. Nisu došli zbog nas. Ne, to ne može biti. To ne može biti on. Sledeći put u galaktičkom fudbalu. Stela, ne razumeš. Tamo sam bila srećna. Velika sudbina o kojoj sanjam će mi se desiti u fudbalu. Gospodo, imam da vam kažem samo jedno. Neka bolji tim pobedi. Što znači moj tim. Možeš li ti nekada nekom da dodaš? Samo onima koji mogu da daju gol. Roket? Da, gospodine. Izvoli.